Nišlijka Slobodan Karakić predstavila je na stadionu Čair najveći stolnjak na svetu, dug 108 metara i širok 1,5 metar, koji je vezla 10 meseci. Nišlijka Slobodan Karakić danas je u prisustvu brojnih medija postavila svoj stolnjak u dužini od 108 metara i oborila drugi put Guinnessov rekord. Ona najavljuje da će oboriti uskoro sopstveni rekord jer će izvesti stolnjak u dužini od 150 metara i takođe nam je kazala u razgovoru da će sve što radi i što bude stvorila ostaviti svome gradu. Ovaj dan mi je najsrećniji u životu. Gospodin Srećko me je podržao, otišla sam kod njega. Prvo rekla sam ja hoću da iznesem na stadion stolnjak da vide šta sam uradila i da idem dalje. Ja imam 3 Guinnessova rekorda, znači stolnjak imam 220 kuvarica, to je drugi Guinnessov, i 120 narodni nošnji, to je treći. Obaranju još jednog Guinnessovog rekorda od strane Slobodanke Rakić prisustvovali su predstavnici gradske opštine Medijana i Unije zanatlija i preduzetnika, region Južna Srbija Niš, čiji je Slobodanka najstariji član. Gradska opština Medijana je prepoznala sav trud i rad naše sugrađanke Slobodanke Rakić u izradi i uvezu ovog stolnjaka, tako da je pomogla u kupovini platna da bi ona taj rad i trud koji je ugradila mogla da realizuje. Gradska opština Medijana prepoznaje i dalje sve napore koje čine naši sugrađani kreativnošću, tako da ćemo i u narednom periodu činiti da ono platno koje je ona već naumila da od 150 metara dužine bude obaranje nekog novog rekorda. Radove ove neumorne žene posetioci mogu videti i na 7. etno sajmu privrede i zanatstva koji se od danas održava na Niškom sajmištu u organizaciji Unije zanatlija i preduzetnika region Južna Srbija Niš. Kao što znate, ovo je 7. međunarodni etno sajam zanatstva, zdrave hrane i najnovije starine. Koliko će učesnika biti? Pa do sada su se prijavili preko 100 učesnika, dolaze nam iz cele Srbije, a isto tako dolaze iz Makedonije i Republike Srpske. Predsednik Unije zanatlija i preduzetnika region Južna Srbija Niš, gospodin Srećko Dokić, dobitnik je priznanja za najboljeg menadžera u očuvanju starih zanata u Sarajevu.